Kada postoji sumnja da jedno od dece nije vaše, to može da bude veliki problem. Na početku smo još jedne istinite priče. Pozvali smo vas radi DNK analize da se vidi za dete. To je moj starac predložio, moja tašta da se vidi, kaže za dete, da vidimo čije je dete, šta je. Pa iskreno da vam kažem da ne znam čije je dete. Živjeli smo ja i suprug zajedno, posle smo se razveli. Udala sam se 7 mjeseci i ostalo drugo stanje, tako da ne znam. Ja bih volio ako je moje, moje. I da nije, ja ga isto priznajem. I to nema nikakav zakon ko bi to promenuo, da ja sam ga odgajio, ja mislim za to dete i volim ga i cenim ga, kao i ostalo ovu decu što imam. Pa najteže mi je bilo kad me suprug ostavio. Sa 3 devojčice, ostala sam sama, nismo radili, otišla sam kod oca i bolno je bilo. Pa varao sam ženu, ja sam to prvi to uradio tako, prevario sam moju ženu s kojom sad živim, koju sad imam tu decu. Ja sam tu ženu prevario i ona je to vidjela od mene, ona je meni to htjela da remaršira. Što sam ja prvi to uradio tako, svaka žena tako radi. Kad je prvi čovjek tako, pa što ne bi mogli ja. Osjećam sam da sam kriv, da sam to uradio, nisam trebao takve stvari da uradim. Kajem se sad, ali to je sad sve gotovo. Nema čega da se stidim i ja sam takav kakva jesam. Znači, govorim istinu i to je to. Pa najtreži trenutak to bilo kad se ona udala, supruga moja. Kad sam se ja oženio, rastali smo se, deca počeli ulicama da mi odaju. Mada je moj pokojni otac tu decu gledao vuku oko sebe, ona na jednu stranu, ja na drugu, razumiješ, terali smo jedan drugome inat. Oko tog inata, taj ina nas košta celog života i eto, dostala bol. Tako da, to celog života se kajem šta sam uradio. Nisam sigurna, iskreno, ne znam čije. Ne mogu da budem sigurna. Tako da ne znam. Volela bih kad bi bilo dete njegov. E sad. Poštovani gledaoci, gledate još jednu u nizu dokumentarnih priča DNK emisije. Svaka priča zaslužuje posebnu pažnju. Vi ste nas zvali. Tako je, supruga moja mi se zvala. Pozvala emisiju DNK da vidi, radi sina, da vidimo šta je sa njim. Pa šta je sa njim? Pa da pogledamo, ja sam bio malo, kako da vam kažem, jurio sam druge žene, tako pravio sam probleme, bio problematičan. Oženio sam kako se preko nje. Kako ste bili problematični? Pa kako da vam kažem, kao svaki muškarac, jurio sam druge neke žene. Bili ste švaler? Da. A sad? Sad sam se povukao iz toga. Se povukao? Mhm. To kažete ili... Jeste, jeste. I kako je bilo to u vašoj toj švalerskoj karijeri? Pa bilo je tako da sam, eto, jedna me je bila zavela, ja sam otišao tamo za njom. Zavoleo sam je, dao sam je sve što god je zatraživala i tako. Pa li bilo neko dobro? Pa bilo je dobro. Ne mogu da grešim dušu. Da nije bila dobra, ne bi. Pa jeste tad bili s vašom ženom? Jesam. Vi je prevarili? Da. Ona je znala sve kad sam odlazio, dala mi telefon da pričam s njom. Kad me ona zvala, ja u kupatilu, ona kaže, Dejane, evo, tražite te Slađane i pogledaj. I tako je do toga došlo. Pa to je istina? Jesu sve istinu pričamo, ne me laži ništa. Pa kako ste vi to podnijeli? Pa šta da radim? 3 djece, 3 devojčice sam imala tad mali, malo letno šta. A on tako ode kod drugi? Da. Ste mu rekli nešto? Po džabe što se svađaš ti s njim kad on i dalje ide. On je svoje naumio i on ode. A čekajte, a kako ste ga onda pustili nazad da se vrati? Pa šta ću raditi, djece? Šta radiš? Jeste mu oprostili? Pa, jesam u jednom, ono, u jednu ruku što se kaže. Ali niste zaboravili? Pa, da. To neće da se zaboravi. I ne može da se zaboravi, svašta. Ali sad mi nije jasno, on bio švaler, a zove sumnja da je dete njegov. Pa dobro, ostavila sam ga ja kad je on to pravio za problem. Posle 3 godine. Kako je to bilo? Pa ja i on smo se rastali, on je 3 godine išao s njom, pa se ostavila ja njega i tako. Pa kako ste ostavili ovakvu ženu, visoka, plava, prava, zdrava? Pa, šta da vam kažem, tako me navuklo, bila ova nekako... Ma kako vas navukla, pa šta sad to znači? Pa zavolio sam, kao svaki muškarac, volim lepe žene, to ti to. Bilo je tako i ti sad, valjda što go starim sve... Pa li bila lepa ta, samo mi vi recite? Pa ne znam, on zna, nemam pojma. Ste vidjeli neko? Ne. Šta je bila ona, da je bila pevačica, šta je? Nije bila pevačica, ovako bila, tako smo se upoznali na Vašaru u Lajkovcu, tako smo se znali i tako... Na Vašaru?
Ona sve posle dublje i dublje me zvala telefonom, ja sam odlazio kod nje, znao sam da idem tamo. 3 godine sam bio s njom, ona čula za to. Ostavili i decu i ženu i sve? Ostavio sam celu kuću, celu porodicu. Sve. Pa vi ste se ludo zaljubili. Pa. I šta je posle bilo? Posle... Molim te, pusti me da se vratim. Jel' bilo tako? Ona otišla kod njenog oca. Uh-huh. Kod njenog oca tamo, razumeš, pa se bila preudala preko mene. Kad si ti mogla se ženi, mogu i ja da se udam. Nego kako? Tako ja govorim istinu kako je to bilo i posle to tako smo se pomirili radi dece. Taj mali se rodio, mi smo ga prihvatili, ja ga gledam isto kao i moje. I tas je stalno rekao i tašta me teraju da ajde zovemo taj DNK, zovi, napadali nju. Pa i vaši roditelji sumnju vas. Pa zašto? Zato što zna bila udata, znaš, za tog dečka, to i tako je. Mi smo sad ovdje došli zbog vašeg 4. deteta. Da. I jel se to desilo? Jeste vi ostali trudni u tom periodu kad ste bili kod tog drugog dečka, da kažem, dečka, ajde? Ne, pa ja sam išla s njim, nisam bila u drugo sanje, posle toga. Posle toga? A što sad svi sumnjaju da je možda njegovo? Jel se poklapaju neke vremenske, ono... stvari jesu se poklopile da možda bude i njegovo i mi nema šanse. Pa nemam pojma, tako da ne znam nije. Ni vi ne znate? Znači može da se desi da u stvari nije njegovo dete? Pa nemam pojma, zato što smo bili zajedno 7 mjeseci. Tako da. I kako ste ga ostavili njega? On je molio da se vrati ili šta je bilo? Pa on je mene nazvao, posle ja njega, tako da dođe da se vrati, neću s njim da živim. Tako. I tako ste se vas dvoje, on našao devojku, vi našli dečka, ovdje svako na svoju otišla stranu. Otišla je porodica kuća, prodali smo kuću, razveli smo sve. Se rastorio. Sve to kapital se rastorio, bio dobro, opet se sad to povratilo, sve ja je opet radi djece. Ja sam bio kriv, ja priznam krivicu, jer šta sam tražio, to sam dobio. I gdje vam je sad ta devojka? Pa ona je sad u zatvoru. Joj, pa kako? Pa jeste bila nešto, neke, njene probleme. Divnu ste devojku našli. Pa nije bila loša, da kažem da je bila loša prema meni. Pa nije bila loša, ali je završio u zatvoru. Sad, šta je radila to sa drugim, to mene zanima. Zanima me moja porodica i deca i to da se to... A kako ste se odljubili? To me isto interesuje. Pa odljubio sam se, vidim da nema od toga ništa. Gubiš porodicu, gubiš sve što imaš, vidim da ide u propast. Pokojni moj otac, on je zarađivao, radio. Ja sam trošio tada i to bilo po 1000 evra. 1000... Mark? Evra je bio. 1000, 1500 evra dnevno sam trošio, on je toliko zarađivao. Pa šta je on radio? Poradili smo sekundarne sirene na veliko smo otkupljivali. Koliko se tu puno zarađuje. Pa to je bilo po 300 duša, to je bilo gvožde, ta se skupljalo i to se predavalo, razumem, sad slabo, sve to teže. Ali nema veze za to, to nikakve veze, nego eto što sam ja pravio probleme sam se... A jeste, imate s njom decu? Nemam, bila je ostalo drugo stanje, čistila se ona. Da? Da. I kad vas je on to nazvao da se pomiri i to sve, prvo on vas, pa vi njega, kako je? Ja sam došla ovdje kod tetke, onda pomirili smo se. Bio teča moj pokojni. Počeo da priča s njim, nemoj Dejane, nemoj da vamo tamo i tako smo se vratili. A šta vam kažu roditelji? Jer i oni kažu možda nije njegovo dete? Pa i oni sumnjaju. A napsop su rekli zovi da vidimo šta je. A taj vaš bivši dečko, šta on kaže? Ne, nemam ja s njim kontakt ništa. Ništa, ni znate gde je, ni šta. A šta vi mislite ovako unutra? Čije je to dete? Pa ne znam. Ne mogu da sada utvrdim. Pa šta biste voljeli, aj tako da vas pitam? Pa voljela bi više njegovo da je dete. Sad tako znam. A što to dete ne živi s vama? A on je kod majka od 8 mjeseci. Majka, pošto ona samo mene ima. A mi smo blizu tamo u Lukavcu. I ona je došla jedno jutro i kaže, daj meni, pošto smo mi sami, otac i majka. Kaže, ti imaš tvoje 3 djevojčice, kaže, budi s njim. Ja sam prihvatila i dala se. On dolazi sve, ide redovno u školu, normalno, ali da ostane kod nas, može jedno večer, 2 da spava, ide kod babi. Naviko je tamo. Naviko je, od 8 mjeseci već je tamo. A kako je vama da date sina, tako da? Pa to je isto, otac, majka, to su moji roditelji. A nije to daleko od kuće gdje imamo tamo, to je jedno 500 metara i on dolazi kod nas, mi idemo tamo, gledamo ga, sa njim sam vrlo dobar i tako. Ali znate što mene sad zanima? Recite. Kako nisu ni jedna od ovih starijih ćerki, ni jedna nije otišla tamo kod vaših roditelja, nego baš ovaj mali za koga se sumnja, komu je otac? Jesu se oni možda uplašili da nećete vi da budete dobar otac? Pa upravo ste za to, oni su mislili da ne bi pravili ove probleme među ove djece,
da bi ja neki bio, mislim, loš prema njemu, jer ja to nikad ne bi to uradio. Ja sam i firmu na tog malo prijavio i volim ga i ne znam šta bi dao napravio. Pa jel biste vi volili da to bude vaš sin? Kako ne bi volio? A šta mislite, jel jeste ili nije? Pa ona, kad sam ja nju ostavio, ona je rekla da je drugo stanje. To je mene najviše vuklo prema time. Kad sam ja nju ostavio. Baš kad te ostavili, još da, nije našla ta dečka? Da. I još posle je vidjela od mene šta ja radim, ja sam bio problematičan, tako. Me se kajete? Pokajam se šta sam uradio. Posle kajanja ne mogu ništa, to je gotovo. Opet smo, hvala Bogu, sad u braku, snimamo našu decu. Mene kogo je pitao koliko imaš dece, ja nikad nisam rekao imam četvora nego petro. To nije isto da me pitate i vi na ulicu neko, ja bih rekao istinu petro. Da. Jer ja ga gajim i ja to. I starac mi je rekao, ajde Dejane, ajde, liči na tebe, vidiš tvoje hodanje, to sve na tebe liči dete, ajde zovemo DNK emisiju. Znači, ako sam ja dobro shvatila, to su teli tast i tašta da provere. Tako, da provere. A ja sam pitao i mene, jel bi ti to prihvatio, Dejane, da to budne, pošto ti treba da daš taj bris, rekao, hoću. Da. A čekajte, a što su s vama pričali vaši roditelji, što oni to hoće da zovu? O, jesu, eto. Pa, matori su ljudi već, stari ljudi, da znaju gdje ostavlja to dete, da vam kažem, pošteno, hoću pošteno da vam kažem. To su već stari ljudi, vidjet ćete i sami sad kad budemo otišli, da su to već stari ljudi, ja sam malo moćniji i sad se oni boji da ja ne dam ovima četvore dece, a njemu da ne dam ništa, razumete? Hoće da ga obezbede, da budu sigurni. Da budu sigurni, da ga obezbede. Da. Mada taj mali ima i on, bio moj, ne bio, taj mali mora da budne kao i ovaj drugi. Nije mi bilo jasno kad ste rekli, vi ste nju ostavljali, da. A ona vama kaže da je trudna. Jeste. Ali to taj mali? Jeste, to je taj mali što je kod starca. Za njega se priča. A ovaj čovjek za koga je ona bila udata, on kaže da je to njegovo dete. On kaže? Da. Taj vaš dečko da kaže? Da. Za koga je bila, mislim, ona udata. Ja govorim, a što on kaže da je njegovo dete? A eto, nema pojma, čak me je tužio. Čak. To je što vas je tužio? A eto, radi dete. I sad dete nosi od bivšeg prezime i kao da je njegovo dete. Da. A u stvari možda i jeste njegovo. Pa možda i jeste i nije, ne zna se. Pa to je u stvari baš ozbiljna sumnja. Da, sumnje. Jeste. Voditeljka Nataša je u obavezi da u svakoj epizodi uzme bukalni bris od osoba koje žele da utvrde srodstvo. Uskoro će uzorci biti u procesu analize. Nego da vas pitam nešto. Ja bih voljela da uđem, jer ja vidim, vi imate to, te lance, to sve lep stan, sve prelepo. Ostani sa nama. Pa ne znam, pred živom ženom me to pita. Ima veze, ostani sa onom ovdje i vidi sa nama. Šta će muž da mi kaže? Pa odvešćemo te kod njega. Kad me bude tražio nazad. Da, neće. Nemojte da ostajem, nego da vidimo da ja uđem s vama u taj biznis nekako. Pa slabo, nema biznisa, ništa slabo. Kako nema, vi kako lepo živite. Pa lepo se živi, pre je bilo sad. Pre je bilo, sad je stalo. Stalo. Kako nisam ja to ranije znala? Ja sve kao ću budem glumica. Umjesto da sam ušla u te sirovine, pa majke mi. Pa šta mislite, na primjer, da ja pozovem mog muža? Jer čovjek je rekao da ja ostanem. Možda žena, možda bi njoj bilo u redu da dođe i moj muž. Evo ovako, Vesna. On je zgodan, jest, lep. Vesna, nek ide kod tvog muža, ti ostani kod mene. E pa, tako ćemo. Da se menjamo. E, moramo to da vidimo s mojim mužem. Ja ću da ga pitam, pa kad donesemo rezultate, ja ću reći, ako dođem s dva kofera, znači ostajem, ona se pakuje i odlazi. Ako dođem bez stvari, muž nije dao. Može. Ajde, dogovorimo se. Sad idemo da upoznamo ovaj sina i tašta i tašta. Tašta i tasta. Ajde, idemo. Za nepunih pola sata Nataša je zajedno sa porodicom bila na adresi gdje će čuti zašto je tast pozvao ekipu DNK. O, ali je hladno. I kiša, i mrak, i hladno, i sve. Da, je li vezan pas? Vezan, ne boj se. Dobro. Vidim i mačke tu slobodno šetaju. Dobroveče. Dobroveče, ja sam Dragoslav. Nataša, kako ste? Dobro. Znate zašto smo došli? Kako da ne znam. Ajde uđemo, ko Boga vas molim, ajde, ladno. Ladno je. Ajde, uđi tu me. Ja ću da pričam posle sve sa odraslima. Sad ću tebe da zamolim samo da dođeš ovdje malo bliže kod da. Mene. I tako, vidiš da znaš šta sve treba da radiš. Ne moram ni da ti kažem da treba da zidiš. Ne zove preko toga, vidiš ona i tako. Znam. On to voli da gleda. Znaš šta sam ja čula o tebi? Da. Da si ti jako dobar đak. Stvarno? Pa voliš da ideš u školu? Koji predmet najviše voliš?
Volio se. Za njega nema problema. Svi kažu da si mnogo dobar i to, pa ali oni tebe slušaju. Ali igra, to ne može niko da igra, što on može, u 8 godina. Voli loptu da igra, mislim. Ja ne znam sad ni da si ti dobar đak, ni da li znaš da igraš fudbal, ali znam da si lep. Mnogo si bre lep. Kako imaš lepe oči. Sad ću ja da te zamolim da ideš tamo kod braća i sestara, pa ću ja malo sa odraslima, jel važi? Ideš. Posle se mi vidimo. I zatvori nam ta vrata. Ajde. Idemo, slušaj. Slušam. Sluša sve. Sluša, hoće ja slušam. Sad kad smo bili kod njih i kad smo razgovarali, oni kažu da u stvari ona je pozvala, vi ste pozvali, da. svih yes. ste hteli ne, da dobro. Ne, ja sam je rekao da pozove. Ja sam. Zbog čega? Pa eto, sumnjam da je njegovo dete. A ona vaša ćerka? Pa, ona je moja rođena ćerka. On mi je zet. Yes. Ali su se oni rasturili. U studiju nadok su bili. On se oženio, ona posle išla sa nekim čovjekom, šta ja znam tamo i eto. I sad ja sumnjam da je to njegovo dete, a ne ovog. Pa zašto to sumnjate? Pa sumnjam što je garantovno otišla u drugo stanje za njim. Možda 10-15 dana ili 20 dana i tako. E na to ja sumnjam 99%. Pa čije biste vi volili da je dete? Kako čije bi volio? Pa volio bi da bude mog zeta i moje ćerke, kako? Svašta. Ko ne bi to voleo? Ali ako nije, pa šta sad, ne možete, ubijemo mi. Pa jel vi mislite da to nije njegovo dete? Ja mislim da je njegovo, zato sam i zvao. Da, hoćete da se to jednom već razreši? Da se to raščisti, da se ne vodi na čoveka bez veze, njegovo dete. E zato hoću da umrem, da znam šta, na čemu sam ostao. Pa dobro, mladi ste, vi deset, niste još za umiranje. Pa, hoću da znam, nisam ja ni mlaš, 60 i... Jedna godina. Majte, molim vas, pa imate minimum još 20. Pa, dobro, se plaši. Ne znam, uglavnom hoću da to raščistim jedan puta, da znam na čemu sam. Hvala Bogu, da vidimo. Šta sad ovako, bodi se na čovjeka, a on ga gaji, on mu daje sve što ga treba i tako. A čekajte da ja vas sad nešto pitam, ovako kao majku i suprugu. Kakav ste vi imali brak? Oni meni ispričaše, tu je bio kuršlus, on ode s drugom, ona ode s drugim. Pa jeste, on se oženio, posle mi ona, i eto. Pa kako to? A imala dvoje, troje deci. Lepo. Bio svalera. Ja, bio veliki svaleraš onda to vreme. I oženio se. Pre 8 godina. Kad će strpila. Kad će sad je. U kojoj njuzi. Pa da, šta će, neće ona sedi kući, ovo on otiš. Šta će, troje deci. E sad mene interesuje, ja... Pa šta ste vi rekli, čerko, kakvog ste muža našla, jao? Pa nisam ja to dozvoljavao da, ako je svom oženio, ja nisam to dozvoljavao da se ona udaje nikako baš. Ali baš nikad, nije sam ja to da uradi uopšte. Pa ne, nego će sedi kući sam. A dobro, ali ja sam takav, ja ne volim to, razumije sam. Ali dobro, ona je otišla i šta sad, ja nam ga subijem. Normalno. Šta, šta ću, ona posle ostala u drugo stanje, on ju vratio čovječe kada je imala 4-5 meseci. Stomak bio veliko, on je vratio. A ona bila sa onim, 4-5 meseci nije bila više. Ništa? Da, da. A kakav je bio taj drugi? Pa što znam kakav čovjek, siromak, mučenik, bez veze, eto šta. Pa dobro, sad ako je siromak, ne mora znači da je neki... Pa bednik, običar, eto. Nije volao ni da radi, ni ništa. Pa kaki da radi, kaki to. Gde... A što je tu bilo njeno mesto, šta će? Gde je za njega... Svan griši nešto. Svako pogreši nekad. Nismo i mi nešto u životu. Šta ste vi grešili? Molim vas da čujem i tu priču. Kad ste njima sve ovo oprostili, šta li je tu bilo? Ono sam grešila. Ali ne treba ovaj... Da, ne bi grešila. Kod vas nemamo nikakvog materijala za još jednu priču. To znate čija su deca i to. Ja znam iš na koga liči na oca. Na koga liči ova čerka moja? Na mene i na nju? Na vas. Eto, jel vidiš? Na vas liči se. Ne treba deka. Stvarno nema potrebe. Ali saslušajte mi dobro, ovo je mali. Što god raste, istino, ali istino, on je takav bio. Ja znam mog zeta kad je imao 10 godina. Da. Jer smo mi radili pre sa nekim gođom, šta je znam, koji sad što radimo. I on je bio mršav, još mršavio njega, veruj mi. I on je mršav, ne ide ništa. A on, njemu daje meda ako hoćeš, on takav je, ovaj moj unuk. I što god raste, on sve isti on, ali isti on, i uši, i ono, baš. Ali čekajte da vas pitam nešto. Kako sad taj unuk baš ispalo da on, za koga se sumnja, njega dali da živi kod vas? Ja sam htjela njega da uzmem. Ja sam htjela da uzmem. Da ga i njega. A što baš njega? Pa onaj nije bio ni rođen, pa tek sam rodio poslije godinu dana.
Ja sam htio da uzmem i da jeste Dejano i opet će da uzme meni. Isto. Nema veze nikakve. Čiji god daje, uzme. Čiji god daje, on ostaje sa nama. Čekaj da vas pitam. Otkud ideja da se uzme to jedno dete od njih i da se, jeste se vi plašili da li će on da bude dobar otac njima, tom detetu, pa da li će da ga razlikuju od ove druge pa dece? Pa sam se plašila, ali volila sam da uzmem dete da gajim, pošto ja nema mušku djecu. I uzela sam njega. On je prvo muško i... I tako. Da. Pa dobro, ali kako nije sad s roditeljima, nego s babom i dedom? Pa, mi smo ga odgajili. A on je sa nama, ali idemo kao svoje majke. On ide i tamo i spava, ide u školu, dolazi ovde, tako. Sve kako treba. Jeste čuli za to da deda gaji unuče? Pa čula sam i mene, moj baba i deda odgajili, živeli s nama u kući do duše. Jel' tako? Pa da. Pa i mi smo skoro zajedno. Mi smo u stanu, oni su ovde, pa i radu i tako. Pa da, vi imate i vremena od njih, oni mladi rade. Da. Pa da. Ja sam radio, sam mogu, sad oni radu i to je to. Mi smo faktički jedna kuća zajedno. Na Stefane je kuća zajedno. Ja bih vas zamolio sam da saslušate. Ja samo hoću da znam. Da li je njegovo dete ili onoga? Ako je i onoga, ja opet dete prihvatam i dete ostaje sa nama. Znači, kakvi... Znači, rezultati neće ništa da promene. Ništa, ali baš ništa. Nego da znate vi u srcu da, znam, da budete srcu, mirni. Šta je i kako. A znate priču i ćerka vaša kaže da nije ni ona sigurna čije dete. Znači, da je... Pa nije sigurno. Da je to? Verovatno da nije. Jer otišao možda imala 15-20 dana i kako će se možda zna? E, to mene samo plaši. Jer ja se razumem u to i znam kako to ide. Šta ona možda da i u 10 dana i u 7 dana ne možda zna. Da, udala se i, a sve okej, okay, sad čije dete onoga tamo. A nije tako. Vi stvarno delujete ovako kao jak muškarac. Da. I sobe noge na zemlji i sve. Da. Ali vidim da ste emotivac i da ste osetljivi i da vas nešto tu boli i brine. To me boli. Što sam sad malo pre rekao. Boli mi da znam čije je to dete. Da li je Dejanovo, da li onoga. Da budete mir. Da budem mira. Da znam čije je to dete, da se to dete lepo prevede. I da mu dajamo onaj stan gde ste bili. Da. Jel to lepo sa moje strane? Pa jeste, kako nije lepo. Eto, to je to. A šta vi osjećate, šta vi mislite, čije pa je to dete? Pa Dejano, ja mislim da je Dejano. Pa pravo da vam kažem, ja bih baš volala da je tako. Pa da bude što se ono kaže mir u kući. Ali samo da vam ispričam jednu stvar. Da vi malo ipak obratite pažnju. Ja sad kad sam bila kod njih dvoje u stanu, on meni kaže slobodno ti donesi ko torbe i ostani ovde. Da kaže? Je li bilo tako? Kao da ostavite i mi? Da. Znači, ja kažem, onda nek se ona pakuje i nek ide kod mog muža. Znači da je hvale? Pa nije se on još smirio. Držite vi to pod kontrolom. Da nije se smirio. Morate vi to da kontrolišete. Pa nije baš da se nije smirio, nije kao što je bio. Smirio se, ali. Nemoj džabe, kako je to. Pre sam bio problematik. Pre je bilo drugo, sad nije to. Nije ni on mlad više, ima i on 40 godina skoro mora. 39 godina mora. Maturić, ima čerku? Pa nije matura 15 godina, 16. Da, ali za njene godine, za njine godine. Moja čerka je mlađa. Da. Ona je 81. Da. A on 76. To je 5 godina razlika, 6. Ja sam se udala u 14, ne smijem da kažem djetetu na ovaj pitanje. Ja sam se udala, ko ću ti djetu u 18, ne smijem da kažem. Pa dobro, hoće onda tu neka svadba se bliži koliko ja vidim. Ne, rano, nije to kod nas, kao 20 godina, što ima kod ovi Roma, završi svoju što to oni to rano, ne, kod nas kad završi zala, školu i to sve, onda može. Onda može, pa pametno, tako i treba. Jednom sam bila kod jednog gospodina Đorđa Alilovića, snimali smo tamo njega i njegov jedan slučaj, pronašao je svoju ćerku posle 30 godina. Ali on je meni lepo objasnio, kaže ima gurbeti cigani, pa ovi, pa arlije, pa ovo, ono, svi različiti. Čuti sad ovo. Kaže, najgori ovi čergari. Čergari su najopasniji. Što su opasni? Pa kradu, oni nas i sramote. Razumeš? Oni prodaju decu. Prodaju decu, pravu, stane pravu. Ali to je isto. Znaš kako je sad kod nas? Kod nas je kao, mi živimo kao Srbi, isto. Isto dođi iz kuće. Nikakva razlika nema. Sve normalno. I sve slavimo, i sve radimo. Mama, znaš da sve. Kao i vi isto sve. Ali ima i šiptarski cigani. Da ti kažem, oni su opet malo i ti tamo, malo su i pušteni. Znaš.
kao i kod Srbina i kod Crnogorca i Bosanaca i tako, eto, to ima isto. Razlike. Kako da nema razlike, ima mnogo razlike. Pa da. Oviš mi dajemo, kad budem čerku, ja dajem nameštaj, dajem ja, sve. Oni... A oni uzmaju pare. Pravo svadu. Čergari, ti uzmaju po 30.000 evra. Po 40, po 50, da, po 100. Da, da prodaju čerku. To je jedna devojka isto u emisiji pričala. Kaže i ako nije nevina, ne daj Bože, odmah je vrate i pare da se vrate i sve. Ja, gledao sam ja, kad si ti bila kod ovi, nemaju ništa nigde. Pa uđeš unutra, sve sam te ja pratio i gledao. Pa jeste videli kako je moj posao težak? Pa dajte da uđem u sirovine, to malo da se bavim tim biznisom. Svako bude došao. Pa te napadaju, pa lažu, pa... Ovo, ono, gledam ja sve to, ja to pratim, znaš. Pa ste videli? To ne ide, šta ima da lažem? To je i gotova stvar. Šta ima da sad... Ali oni okreću, pa... Ono mi je bilo opasno kad je rekla ova da ga napada Snajka. Ja, majko moja. Sa nažmigivanjem. Pa ste videli? Pa čekaj, to je stvarno istina. Pa jeste vi istina ili niste istina? Da. Pa i oni ljudi zvali da dođemo. Pričala ja s njima ko što sad s vama pričam. Pratim ja to, sad čuje Bože svako večer. Ja sam rekao, zovi, da vidimo na čemu smo i gotova stvar. Da vam kažem ja nešto. Ima raznih ljudi, i među Romima, i među Srbima, i među Belgijancima, mislim svuda. Imate vi i Srba koji se bave vrađbinama i koje kakvim glupostima. Da, vi to znate bolje. To stvarno nije to neka razlika da li si ti Romin, si Srbin, pa ćeš, nego to je važno kakav si ti čovek. Da. To je najvažnije. Da. Dobro, ja sam sad uzela ovo, ja ću da razmislim za ovu ponudu, to da li ću doći s torbama ili ću doći bez torbe sledeći put. Sa torbama te očekam, da ćeš ti bez torbe. Sad moramo da idemo, već je pao i mrak, nosimo ove briseve na analizu i u najkraćem mogućem roku mi se vama javljamo i dolazimo i onda svi da budemo na okupu kad budu rezultati, jel važno? Stanu ili ovde? Gde god vi kažete. Tu ćemo se ustanuti. Da, gde god vi kažete, tu ćemo da se nađemo. Drago mi je da smo se upoznali. I tako idemo pa se vidimo. Prijatno, doviđenja, doviđenja. E, svako čast. Evo, ključajte. Evo, gotovo, zarobili su me, znači nema... Ostala je za mnom, ipak. Ostala sam. Nema da ide. Ništa, javite mom mužu. Otvarajte, ide mlada. Ej, pa što me zatvoriste, ljudi? Da ostaješ, da si vraćala, da ostaješ. Dajte tešta. U sekundarne sirovine, kada će. DNK Lanac se nastavlja u Centru za genetiku. Stručnjaci će u najkraćem mogućem roku završiti neophodne analize da bi porodica saznala istinu, a ekipa DNK mogla da nastavi. Dobar dan. Ćao, kako ste? Pa jesi napet? Pa jesam onako, nije mi baš svejedno. Očekujemo da vidimo šta i kako je, da znam ceo svoj život, gde sam i šta sam. Pa jeste za nešto dogovarali, ko bi da pročita rezultate? Pa ćerka moja. Ćerka? Da. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da... Da okrenemo dedu koji nas je i pozvao, koji je dao inicijativu da se ovo sve uradi. Hoćeš sad lepo da zagrebi? Hoće da zagrebi, da bolje za to iskreno da vam kažem da... Ne znam čije je dete. Ja bih vas zamolio da se saslušate. Ja samo hoću da znam. Boli mi da znam čije je to dete. Pa i vaši roditelji sumnjaju vas. Pa zašto? Osjećam sam da sam kriv. Vi je prevarili. Da. Ostavili i decu i ženu i sve. Ostavio sam celu kuću, celu porodicu. A samo da vam ispričam jednu stvar. Kad sam bila kod njih dvoje u stanu, on meni kaže slobodno ti donesi torbe i ostani ovde. Da kaže? Jel bilo tako? Pa nije se on još smirio. Ja sve kao ću da budem glumica. Umesto da sam ušla u te sirovine, pa majke mi. Pa čekaj, to je stvarno istina. Pa jeste vi istina ili niste istina? Da. E, manje nas je. Deda, gde je? Deda u Beogradu. Pa što je otišao danas kad je važno? Pa nije znao, on je mislio sutra, to četvrtak. A, nije znao da smo se javili. Nije znao, on bi došao. Da. I on morao da ide za Beograd. Pa dobro.
A svejedno je, tu smo mi, tu sam ja, tu je Vesna. Pa i vi ćete mu predneti, da, šta? Da. Svejedno je tu. Kažite mi, kako je bilo od kad smo bili pa do danas? Šta se nešto ste pričali, je se nešto dešavalo? Pa nismo ni pričali, ali ja se nadam da će da bude sve u redu, sad ne znam opet. A vas dvoje, jeste vas dvoje pričali? Nismo ništa ovako, sve je normalno kao svaki dan. Da, pa ne nešto, jer vam to poteglo te teme od kad smo bili pa dalje, pa šta je, pa kako je? Očekivali smo da imamo našto, ja, šta je da vidimo. To. A kad smo se čuli telefonom, kazao sam mi, ajde dođite brzo, donesi mi dobre vesti, jao šta je, jao tako, kako je. Da vidimo šta je i kako. Pa jesi napet? Pa jesam onako, imam baš srednju. Očekujemo da vidimo šta je i kako je, da znam ceo svoj život, gde sam i šta sam. Da bi znao posle mene šta ima i on, kako je. Ništa neće se promeniti i ovako i onako. Ali to kod mene ništa ne menja. Ja sam to dete odgajio od kilo mesa, što kaže. Da. Isto ko ovi četvori, kogo me je pitao koliko imaš dece, ja nikad nisam rekao imam četvoro nego petoro. Da. Mada ne znam. Pa jeste za nešto dogovarali ko bi da pročita rezultate? Pa čerka moja. Čerka? Da. Pa to je vaša zajednička čerka. Da, zajednička čerka. Da, da, pa kaže se naša čerka, naša ne čerka, moja čerka. Pa da, pa isto je to. Ti bi stalno budeš u prvom planu. Kažu, roditelji odlučili da ti pročitaš rezultate. Da. Pa jesi ti spremna? Dobro, lepo što si spremna, a kaži mi šta misliš, šta je unutra, kakva je tvoja intuicija, šta govori, kakvi su rezultati? Pa ne znam. Pa onako osjećaj tvoj neki, šta ti kaže? Pa ne znam, stvarno. A šta bi voljela da bude? Pa ne znam, meni je svejedno i da jeste, da ni oni od meni to vrate. Ali voljela bi da jeste. Pa naravno, znači ništa se ne menja. Ne. Dobro, evo sad možeš. Otvorit ćeš pa ćeš okrenuti drugu stranu. E, piše mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata... Rezultata... Ne piše. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji uzorak obeležen sa Dejan Pantelić nije biološki otac osobe čiji uzorak obeležen sa... Problema su nešto. Jesu teta živa i zdrava, svačija pa i naš. Da. Da će. To je bio moj starac, inicijator da to izvršimo tako, on je tražio to. Nikakav problem nije. Isto ga cenim koji moj, isto ko do sad. To neće se izmeniti, nema zakona i ko će to da izmeni. Samo bih voljela da ja malo podsjetim sve koji ovo gledaju, a i mene, da bi meni bilo lakše. Zbog nje, ti si malo tu i zakuvao, ti si prvi i otišao i ti si, jel tako? De? Pa kad ste se rastali bili da, to. Da, ja sam bio kriv za ovo malo, sve, da. Ja sam ovo uradio i... Nije da je ona sad nešto meni tebe varala. Ne. Ništa meni žena nije kriva, ja sam kriv sve ovome, jer ja sam to uradio tako, šta sam tražio, to sam i dobio. Šta kažeš ti na sve ovo? Pa ne znam šta kažem. Je li ti teško palo? Pa jest, kako je. To šta je to? Je li misliš da će stvari stvarno ostati ko što su i bile? Pa dete to nećemo reći. Pošto oni ne zna. Pa oni ne zna. Mu kaže, pa ništa, nema veze. Pa ne zna, otac. On zna za njega. Ništa, to nije mene, to ništa ne ugrožava, razumiješ. Čak se zna, normalno mu on je otac. On je sve, ja ću ga gajiti, ja ću mu davati firmu, ću mu prevesti jedan stan, ovaj njegov. Poneka ide kod svog oca, ne brani a ništa. A žabe kad dete ne zna ne za njega. Ne zameravam ništa, ja u tome... On došao da vidi ovo dete, on ne zna sad da ga vidi. Znate kako tako... Na gradu. On ne poznaje. On je mu doneo jednu bombonu, čokoladu. Sada izađe ovo dete dole, on ne poznaje koje dete. I ti bi ja primila njega do kapi. Da. On kaže moj sin. E... Je li taj čovek... Možda nagađa da ima dete i da je zna, on njegov otac. Znam. I šta kaže taj čovjek? On ništa. Šta će kaže? On nije pitao za njega nikad. Ja,
On je samo na papiru otac. A ja ću da menjam i ovo prezime njegovo. Da se ne vodi, imam da plati. Pa neće ja se vodi na njega. A nema veze, kak je to veze? Ne, ne. Lako sam. Sve su to naša deca, sve će se to odgajiti kako treba. No dođe nek vidi svoje dete slobodno, nikakva prava, ja mu ne zabranjujem ništa, ne usporujem. Ma nema on pravo da dođe da gleda. A ja ga gajim i dalje, isto, kao što sam isto bio samo... Pa da, što sam bio sumnji, razumiješ, što stara sto rekao, ajde da vidimo, ajde da vidimo. Ako je pravit, treba odgajiti. Teško mi kad mi viče tata, a ne zna šta i kako, razumete? Eto. Da. Stičem utisak da je ovdje situacija takva da te sumnje nisu bile jaoj, ako ne daj Bože se dogodi pa to, nego da su stvarno. Pitam je li čovjek znao, vi kažete zna da je to možda njegovo dete. Tebe kad sam pitala prošli put isto si rekla, šanse su pola-pola, bukvalno da može da bude i njegovo i njegovo, ja stvarno ne znam. Nije mi ovo situacija koja će nešto drastično promeniti u porodici, možda je kao informacija u ovom trenutku bolna, jer znamo, mislim i ja bih voljela da sam donela da totalno drugačiji rezultat. Meni bi bilo lakše, ja mogu da zamislim i vama koliko biste bili radosni. Ali nije tolika situacija da će se nešto strašno desiti, jer već ste vi imali te sumnje, su bile tolike da stvarno ste pripremljeni da možda bude jedno i možda bude drugo. I negde ste odlučili da se ništa stvarno neće desiti. Slobodno kaži sve što hoćeš. Šta imaš, kaži. Ne mogu šta da kažem. Pa bolje nešto da kažeš, veruj mi. Šta kažem, nisam bila 100% sigurna da je to njegovo dete ispalo tako. Možda se menja. Hoćeš se čuti s tim čovekom? Da? Ne. Nema potrebe se čuti. Ostaje tako kako je. On je taj koga hoćeš da zaboraviš, a to... Da. Da okrenemo dedu koji nas je i pozvao, koji je dao inicijativu da se ovo sve uradi. Halo. Dobar dan, Nataša iz DNK emisije, kako ste? Pa dobro, bolje stomak, ja uzu sebi. Šta kažete? Stomak me bole. Boli vas stomak? Ja. Da. Nemoj samo da šuškaš s tim bombonama. A rekli su mi da ste morali nešto dodete za Beograd i to. Pa možda ću, ne znam, bit ću. A, dobro. Dobro. Dobro, evo sad ću ja da vam dam čerku pa će ona priča s vama, jel važi? Važi, važi. Ajde. Ništa. A kaži ti šta, ali nije. Reci, kaži. Alo. Kaži, evo, to je to. Nije to što smo mislili. Ha? Ma nije to što smo mislili. Pa nije nego. Nije. Pa dobro, nema veze. Pa dobro. Ja pa, kažem. A? A joj, pa nije, dođi kući. Dobro, dođem u kući. Pa dobro, šta ćemo, šta je tu i... Ajde, šta je ti. Ajde. Hoćeš sad lepo da zagrljim? Hoće da zagrljim, moj mjesto da što neću, znaš? Pa što se voli? Ja volim moju ženu isto i moju djecu. Ne od juče. I sve. I dalje ću da volim moju djecu i sve. Koliko? 15 godina i više. 18 godina smo u braku. 18 godina u braku, četvoro djece zlato. Kakve veze? Pa da. Ništa to ne menja, kod mene ništa i to sve će biti kako treba. Dobro je. Dobro je, hvala Bogu. Onda važno je da znate istinu sad. Jest, da. I ovoj će sve da legne na svoje. Tako je. Nema šta da legne, to će sve kako i što smo živjeli. Takav je život, moj sistem života. Ne znam, za druge roditelje i ko ovu emisiju gleda, neka pazi šta radi. Malo. Jel vidi šta se meni desilo? Znači da ja kažem ovom mužu da ta švaleracija ne dolazi u obzir. Ne donosi dobro. Jer može da mu se desi. Tako je, nikad se ne zna. Ako ste vi voditelj, nikad se ne zna šta može da bude sa vama. Ja nisam donela torbu sa stvarima jer sam ja znala koji su rezultati. I nisam htjela baš da se šalim kad je tako ozbiljna tema, ali sad kad vidim da ste vi to lepo prihvatili, ja ću vidjeti, možda na 3-4 dana u Valjevo, što da ne. Idemo nama normalno. Da, malo da se relaksiram na neku muziku. Možemo i tvoju ženu da povedemo, ja nemam ništa poputi, ako se ona slaže. Ne znam, majka, vi šta kažete? Da li bi to bilo u redu? Šta vi sad razmišljate? Šta razmišljate sad? Ajde, recite mi, to me zanima. Da može ovako da bude. Da sve je. U životu. Eto. Da. Dobro će biti sve. Dobro će biti.
Ništa, ništa, idem ja sad, ništa, pošto ne mogu da zanoćim bez stvari sam, ali možda sljedeći. Doću, kako neću, kako neću. Ajde, pozdravljam vas, prijatno, doviđenja. Pozdravite muža, doviđenja, ajde, držite se, budite dobri. Nemoj to da staš valeracije i to više ne dolazi u obzir. Neće, šta je bilo, bilo je, neće biti više. Ne pomogu se mi. Da. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji uzorak obeležen sa Dejan Pantelić nije biološki otac osobe čiji uzorak obeležen sa Dobro je. Dobro, hvala. Onda je, važno je da znate istinu sad. Da. I ovo meni će sve da legne na svoje. Hoćeš sad lepo da zagrebiš. I ko ovu emisiju gleda, neka pazi šta radi. Malo. Jel vidi šta, šta se meni desilo? Da me pitate zašto, ne znam. Odlučila sam da ovog puta odjavu kažem na engleskom. Life is beautiful, sometimes. Sometimes not. Goodbye, have a nice dreams. Ekipa emisije DNK vam se zahvaljuje. Dosta.